Na izlazu iz Stare Pazove prema Starim Banovcima u toku je gradnja stanice za prodaju tečnog naftnog gasa kapaciteta 30 tona. Jedan od investitora je Vitomir Nešović. Treba da se završi do 7. meseca. Nadam se da ćemo ranije završiti. Imali smo puno problema, stalno je neko pravio probleme tu. Sve dozvole imamo. Pokušali smo već drugi put to da uradimo. Nadam se da ćemo to završiti do kraja. Sve radimo po propisu. Smatrajući da se objekat ne gradi u skladu sa propisima, Radomir Balčak protestuje ispred zgrade opštine Stara Pazova. Protestujem zato što je izdata lokacijska dozvola za gradnju nezakonite, nelegalne pumpe uz našu kuću, uz temelj naše kuće. I to je osnovni razlog. Moja porodica i mi svi smo izgubili pravo na bezbednost. Maja Grbić, načelnica Odeljenja za urbanizam i građenje, kaže da se Balčak obraćao ovom odeljenju, da je na njegov zahtev izvršen postupak preispitivanja lokacijskih uslova. Poslali smo i Putevima Srbije i Srem putu i protivpožarcima MUP-u za vanredne situacije. Kada smo dobili to sve, mi smo na osnovu toga izdali dozvolu. Znači, mi ne možemo da ih preispitujemo da li je ti uslovi koji su izdati od strane stručnih lica, da li su oni validni ili ne. Za nas oni jesu. Uglavnom, ako neko ima problem sa tim što su izdati, oni bi morali da se obrate, znači, tim stručnim institucijama, ne nama. Znači, mi smo u obavezi kad dobijemo uslove da u skladu s njima izdamo lokacijske uslove, samim tim i građevinsku dozvolu. Očigledno da nadležna preduzeća i institucije sistema smatraju da je gradnja TNG stanice po propisima, a sličnih primjera ima još u ovoj i drugim sredinama.